A ja bi i brata. Ko se kod tamo i tetke neke prijatelje odme? E, on ima i brata Pandura, odmah da vam kažem, ako budete ima neki problem za vas. I dajte mu Motorola. Motorola, odmah pokažem. Drugo mesto, Marko Radoja. Voli da jede, koji voli najviše da jede mafine. Mafine!